Kako hvata mačka miša? Kako hvata mačka miša? Katkad stiskom, katkad grebom. Kad što mukom, kad što cikom. Katkad trkom, katkad vrebom. Gde kad čeka po 2 sata, blizu rupe nesrećnika. Nekad sune kao munja, izdaleka na jadnika. Biva i to da se mačka samo zguri, samo zgrči, i zbunjen joj mišić i sam u šape utrči. Nikada mu nije dobro, uvek mu je puno jada, ali ipak mu najžalije kad s ludosti svoje strada.